Mene uvek pitaju kao, koliko je optimalno da traje klip na društvenim mrežama? Znaš koji je odgovor? Koliko ima smisla da se... Upravo tako. Bravo Ivana! Vi sad radiš u vašem smjeru. Koliko imaš pametnih stvari da kažeš toliko treba da traje? Neko, jedan minut, ne, shut the fuck up. Joe Rogan Experience. Ljudi, ako ne gledate, ali gledajte, mislim, gledajte, dobar je tip, ono, i obrađuje dobre teme. 3 sata fucking traje svaki klip na YouTube-u. 3 sata! Ja sam izgleda debil koji gleda to. Šta pustiš u pozadini? Pa bolje nego bilo koja televizija, ono, kapiraš?